ljudi, moramo da završimo. Ajde, tako. Tako i tako. Sad ovo bi moglo lopatu i sve ovo da trasim. Poslije ću da doteram čestovi. Tamo i sve ostalo što znam da nalazim. Ljudi, čekajte da nađem i pesak, brate. Hajde, čao. I ljudi, našli smo pesak, stavio sam na to. I ljudi, stavio sam pesak da se peče i sve da ovdje. Idemo, ovo je peno čudo, da. Sad sam te ovako nešto, ovako. I tako sve da ne bude ovako jebeno mnogo izgleda. Da je puno još peska. Da, ovdje ću sve da premestim što je bilo tamo sve veće ovdje da bude. Tako ide. Ja zemlju ću da skupim koliko hoćete. Dobro, idem sam. Ovako. Ljudi, ja ću ovo da ubrezam pošto smarat ćete se. Hajde, i ljudi, evo završio sam, ne biti. Evo završio sam, ovako bi to trebalo da izgleda. Završeno, ćemo da stavimo ravno trebalo ti da bude ovdje, onda ćemo napraviti jedan čest, tako, će da bude dva česta. Tako, onda će da bude ovdje. Sad da, treba mi vrata. Ja, ubrate. Biješ 3 kurac. Nisam znao. Bio jedan, biješ 3 vrat. To je novo verzija. Da, odlično. Slaže se vrata sve da. Da ostavim sve. Tako. Mislim. Ja mi trebam jako ljudi, da pokupim za čas ovaj čest ovdje. Pa se vrđa na... Jao, još jedna rada. Ne, to će da bude ovdje. Pokupim. Tako. Ovo je karton. Tako. Ne znam što ovdje držim ja ovo cvetje ovdje. Kreće da mi treba to. Sljedeće mi treba neka bude ovdje. Naravno ovo se još treba završava. Da, često, razmišljao sam ova dva česta da budu vam samo za rude. Da, rude će da budu jedno ti ovaj kurac. Tako. Ajde, tako. Ajde. To mi nekako ne. Hoće da sam za rude, ovdje imam ja pa se skoro završio. Ne znam što sam teo da bakli s ovaj. Brate, sam se šretao. Ljudi, vidimo se kad završimo ovu kuću. Smarat ćete se mnogo. Ajde, čao. I ljudi, evo završio sam ovu kuću. Pogledajte kako izgleda s polja. Znači, mučio sam se da. Ovako. Ovdje. Nazad. Nazad nisam nešto mnogo. Ovdje. I unutra.
posebno. I da, ljudi, to je to za epizod, vidimo se u sljedećoj.